Kao prvo da vas pozdravim ispred firme Majevica. Mi smo ovde došli da vam pokažem neka dva naša proizvoda, eko drljaču i prskalicu od 1000 litara. Ovo su neke naše inovacije. Prvo bih da pokažemo prskalicu, da kažemo stari način koji svi koristimo u suzbijanju korova. Ovo je prskalica od 1000 litara. Imamo 4 rezervoara, glavni rezervoar za pesticide, rezervoar za pranje ruku i rezervoar za ispiranje prskalice. Rezervoar za pesticide ima dva otvora, jedan je za manje pakovanje i za veće i imamo uređaj za ispiranje boca. Znači, sipamo otrov, isperemo bocu i preko ovog ventila uključimo da sama prskalica uvuče pesticid u prskalicu. Što je za čoveka značajno, jer nema kontakt sa pesticidima, a ispiranje. Znači, zatim, prskalica ima pumpa Bertolini koja ima kapacitet od 150 litara u minuti, što nam daje mogućnost da prskamo variabilno, to je da menjamo pritisak u toku vožnje. To je kada imamo kontrolnu jedinicu, to što mi sad imamo sa kompjuterom. Zatim, krila su 17 metara ranog zahvata, imamo 12, to će 600 litara biti i 400 litara. Zatim, komandna grupa nam je pogonjena elektromotorima, znači vozač ništa nema mehanički, sve je iz kabine kontrolisano kompjuterom. Ovo je Arago kompjuter, preko koga kontrolišemo komandnu grupu, gde možemo da upalimo prskanje, ugasimo, svaku sekciju posebno da gasimo i palimo iz kabine. Znači, iz kabine se pali, gasi prskanje. Zatim svaka sekcija posebno može da se ugasi iz kabine i povećavanje i smanjenje pritiska. To je kada hoćemo da ovaj aparat radi mehanički, kada hoćemo automatski. Imamo GPS koji je na krugu kabine, on prati brzinu traktora i sa brzinom mi mu zadamo koliko hoćemo normu, 100 litara, 150-200 litara i on koliko se mi krećemo tako reguliše protok na diznama. Imamo mogućnost 10 programa gde možemo da zapamtimo da, znači, jedan program da nam bude od 200 litara po hektaru, 100 litara, 300, 150, nebitno je koliko mi, i samo ubacimo program, pritisnemo OK i krenemo da prskamo. Stavimo na automatski i ono je spremno za prskanje. Imamo mogućnost povećavanja, kod automatskog hoćemo da povećamo za 10% kapacitet, vidimo da je negde možda više zatravljeno, imamo mogućnost do 50%, sve za 10% se povećava. I ima mogućnost kompjuter da kada izlazimo iz njive, kada traktor dođe do minimalne brzine, gde mi možemo da odredimo, mi smo tu ispitivali, neka minimalna brzina nam je 4 km/h, da kažemo 4,5, ajde kažemo sredina 4,5, gde je traktor kada dođe ispod 4,5 prskalica sama gasi. To smo odredili zato što kada se okrećemo, ako stavimo da je 2 na sat, i desilo bi se da pri okretanju dostignemo tu brzinu počelo bi da prska. 4 je negdje optimalno da kada krenemo, kako krećemo, kako traktor dođe preko 4 km/h, ono samo se uključuje. Znači, ovim aparatom, ja kažem, ljudi, nema vozač puno šta da razmišlja, sve on radi za njega, samo ga podesimo. To je neki naš, kako kažem, najveći paket opreme da imamo ovu mogućnost. Imamo mogućnost sa komandnom grupom gde su mehanički zatvaranje svake komandne grupe, samo iz kabine, paljenje, gašenje, prskanje i povećavanje i smanjenje pritiska.
brana sa okružnim zubima koja nam daje mogućnost da uništavamo korove koji su u nekom početnom razvoju, znači tek što su nikli ili prilikom nicanja kad su pustili klicu. Bitno nam je da korov bude manji od soje ili od kukuruza, odnosno useva, tako da bi ovim prohodom bili uništili koren korova. Potrebno je 2 do 3 puta preći. Prvi prohod je u ovom periodu kada je soja veća od 5 cm. Tada se radi prvi prohod da bi te manje korove suzbili, zatim posle nekih 20 dana još jedan prohod. Ako hoće, znači bitno je da ona ne šteti samom usevu. Znači soja mora biti preko 5 cm, kukuruz mora biti više od 3 lista da bi on pustio dovoljno koren da ga kodrljača ne bi iščupala. Suncokret mora biti više od 10 cm, tako da za neke parametre, to je kada je prilikom prvog. Tu samo moramo paziti da ne bude previše oštećenja na njivu. Ova mašina može mašina radi, što je bitno, u redu, kultivaciju zemljišta između reda, znači radimo jednim prohodom kultivaciju zemljišta, uništavanje korova i razbijanje pokurice. Znači uvodimo malu pokuricu i ako je više, imali smo prošle nedelje jednu prezentaciju iz Zmaju gde je bila jako velika pokurica da je uradila odličan posao. Tako da u jednom prohodu možemo da odradimo 3 operacije. Evo u ovom slučaju za kod ove mašine možemo i da rasipamo mineralno đubrivo. Imamo ovaj APV aparat koji služi za rasipanje mineralnog đubriva koji se ispred ide i raspršuje u redu jedno. Sad možemo da vidite kako radi u radu, pa ćemo onda da pričamo još nekad iskušati.